to opet ne vadi iz krize. Pa evo vidimo ovde jedan naslov, 5 od 6 uzoraka meda neispravno. Ove novine, nije ni bitno koje su novine, pa evo Politika nije ništa ni strašno, od četvrtka 11. juna. Dakle, nam je donao čovek za koga možemo slobodno da kažemo da je naše trenutno, ajde možda ne najveće, ali među najvećim imenima pčelarstva, profesor dr. Zoran Stanimirović, čovek koji može da govori puno i o medu i o pčelama. Mi smo vas pozvali pre svega da govorimo o zameni matica. Međutim, ovaj članak i ovo što smo sada videli, evo, možemo li vas da pitamo da li je srpski med ispravan? Ja samo mogu da postavim vama pitanje kome služi ovakav naslov. Da. Obzirom da je materijal, ceo članak vrlo korektan, ali senzacionalistički naslov ne služi uopšte pčelarima. Kakva poruka ide iz ovoga? Mene čudi da su iz POS-a, iz ministarstva dozvolili, odnosno složili se da takav jedan naslov ide. I zašto je to potrebno, recimo, jednim novinama, kakva je Politika? Da, tako, a kakav je naš med, profesore? Da li se prati med... to? Tu su navedeni imeni nekih firmi, nekih uzoraka. Kažem još jednom, vrlo korektno prenešeno podaci, apostrofirane firme koje jesu. To je moglo drugačije da se naslovi. Naš med, kao i svaki proizvod, ima... dobar je, kvalitetan je. Mi imamo dobre i kvalitetne medove. I građanstvo ne treba da se ustručava i plaši. Tim pre, jer sve što je na štandovima u supermarketima je zaista kvalitetno. Kad su u pitanju pijace, kad su u pitanju pojedinci, sajmovi, normalno i na sajmovima se vrše analize. Kad kupuju samostalno, treba da vode računa od koga kupuju, da poznaju čoveka, pčelara, da se konsultuju. Ima svega i svašta, kao i u svakoj grani proizvodnje, kao u svakoj ljudskoj delatnosti. Pčelari su takođe ljudi, ali pčelari su izuzetno pošteni ljudi, napaćeni ljudi. To je izuzetno težak posao. Pčelarstvo je neprofitabilna, visokorizična delatnost. I još napisati 5 od 6 uzoraka meda neispravno, to je katastrofa. To straši građane bez razloga. Treba navesti i ova akcija koju je napravilo ministarstvo, koju je napravila znači generalni inspektorijat, koju je napravila SPOS, je izuzetna dobra akcija koja vodi kvalitetu, sigurnosti hrane koju konzumiramo. Ali ne vidim da je potrebno ovako to reklamirati, senzacionalistički praviti natpise koji nikome ne služe. A borimo se da imamo svoju hranu, da izvezemo svoju hranu, da imamo svoj brend. Pa jel se može praviti brend ako se ovakvi natpisi prave? Eto, to je bio ovako jedan komentar koji je obeležio pčelarstvo protekle nedelje. Nadamo se ipak da ćemo vidjeti mnoge ovako lepše naslove što se tiču pčelarstva. Ali imamo još jednu veoma zanimljivu temu sa vama, stručnu temu, a to je zamena matica. Kada uopšte treba razmišljati o zameni matica? Da li procenjivati po prinosu meda ili po starosti? Kakva su vaše iskustva i naučna saznanja? Ovako, zamena matica je nešto sa čim pčelari moraju da računaju i na čemu moraju da rade. Kada obaviti zamenu matice? To je ključno pitanje. Zamenu matice obaviti onda kada se primeti da matica koja je u košnici ne funkcioniše kako treba. Ili je slabiji prinosi, ili je prestala sa zaleganjem. Normalno, pčelari koji se bave profesionalno tom praksom, kao i ovi hobističari, znaju, jer naši pčelari su prilično dobro edukovani, imaju oni te skupove na kojima slušaju predavanja, da posle treće godine, znači, maticu treba menjati, jer ona je iscrpljena. Pogotovo ako su jake paše, pogotovo ako se ide na, kako se zove, na selidbeno pčelarenje, gde više paša tokom godine jedna košnica, odnosno jedno društvo poseti, onda se zaista pčele iscrpe, odnosno matica se iscrpi, njen reproduktivni period je skraćen, a zapravo ona je glavni činilac, glavni izvor radilica, jačine društva. Normalno, ona je samo jedan od članova koja svoju aktivnost usaglašava sa aktivnošću i potrebama celokupne zajednice. Ali svakako matica mora biti dobra, reproduktivna i kvalitetna. I kako zameniti matice? Postoji više načina. Jedan od načina zamene jeste zamena oplođene matice, zamena
nesparene matice, odnosno dodanje znači oplođene, dodavanje nesparene i dodanje matičnjaka. Šta je po vama naj... Najbolje je dodavanje sparene matice. Kako se vrši zamena, odnosno dodanje matica? Postoji više načina. Jedan od načina je da se matica, znači sparena, spakuje u kaveščić, specijalan, normalno mora svojiti računa i koji su kaveščići, kakvi su kaveščići. I od njega zavisi da li će biti prihvaćena matica. Znači, u kaveščić, gde je jedna prostorija, jedna komorica, služi za medno šećerno testo, u drugoj komorici se nalazi matica sa pčelama pratilicama. Kada dodati, u kom momentu, dan, noć? Dodavanje se obavlja kada je intenzivna, je li tako, paša, kada ima unosa. Jer ako nema unosa, onda teže se prihvata matica. Ili ako je unosa nema u okruženju, onda mora pčelar da stimuliše unos dodanje medno-šećernog sirupa kako bi stimulisao, znači, unos nektara da bi se matica bolje prihvatila. Kada se dodaje? Najbolje je dodavati maticu ili u večernjim časovima, ili u jutarnjim časovima, nikako po vrelom, po toplom danu. Na sam prijem matice mnogo faktora ima koji utiče. Prvo, biološko stanje društva u kojoj se matica dodaje. Znači, društvo mora biti jako, radno raspoloženo. Društvo mora imati sve uzrasne strukture pčela. Normalno mora biti i bezmatičeno, ali ne sme dugo se čekati da bude bez matice. Koliko dugo sme, recimo? Pa, recimo, postoje različiti podaci. Neki kaže da maticu treba dodati u periodu od 6 do 8 časova posle obezmetričavanja. Maksimalno do 24 časa posle obezmetričavanja. Znači, svakako od 6. do 18. sata to je jedno optimalno vreme kada se može matica dodati. Da. Pa evo, doktore, ovo je veoma zanimljiva tema. Nažalost, nemamo sad potpuno vreme da sve obradimo, ali vidim da je to jedna čitava nauka koju pčelari moraju da savladaju. Da li mogu da vam se javljaju i da razgovaraju sa vama i da dobiju savete? Jer zaista, da kažem... Svakako, svakako. Ne želim da budem pristrasan, ali ste jedan od najvećih autoritete što se tiče pčelarstva kod nas. I drago mi je što komunicira, znači, nauka sa konkretno ljudima koji se bave pčelarstvom. Možemo li da damo vaš broj telefona? Može, ja bih vam se zahvalio na ovo, ali veći autoritet od mene je pčelar, svaki proizvođač. Ja jako cenim teren, jako cenim praksu i u tom kontekstu hoću da kažem, mi sami bez njih smo ništa. Oni moraju da konzumiraju nova saznanja, a mi moramo da tragamo za tim novim saznanjima. Profesore, kako da vas kontaktiraju? 063 391-581, to je moj mobilni. Znači 063, da ponovimo, 391-581. 581. Da, postoji moj mail zoranmankivet.bg.ac.rs. I tu postoji web fakulteta, odnosno katedre naše, gde mogu podići razne informacije, između ostalog i odgovore na ova pitanja mogu naći. Znači, postoji naša web stranica Fakulteta veterinarske medicine, katedra za biologiju, pčelarstvo i tu mogu da nađu sve što im treba. E pa vidimo, i ovo je zaista lepo da nauka sarađuje sa pčelarima konkretno. U sledećoj emisiji programa Znanje na poklon predstavit ćemo, kada evo stalno listamo neke časopise sa ne baš temama dobro određenim, jedan sjajan časopis, a to je Pčelarski žurnal, izlazi uskoro novi broj. Između oslog i profesor Stanimirović piše za Pčelarski žurnal. Profesor, ja vam se najlepše zahvaljujem i na doprinosu u pčelarstvu, a i na današnjem gostovanju. Mi ćemo se još viđati sigurno u emisiji. Hvala. A sad idemo na reklame.